Aha, izvoli Žobla. Ovako, da li znaš koja poza koja poza seksa se zove Angry Dolphin? Angry Dolphin od seksa? Jeste, jeste. A... ne znam. Ajde, ajde, ajde. Ne znam. Ne znaš? Ne. Kada imaš analni seks sa devojkom od pozadi, staviš ga tamo, jel te, gde treba da staviš kada imaš analni, i šta ona kaže? Majko moja. Reci, reci, dobro. Koga se bole? Burazere.